Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Kada je jedno društvo u priličnom rasulu, kao što je ovo naše već duži vremenski period, onda se smatra da umetnost dolazi na kraju naših interesovanja. Kome treba kultura kada je sistem obrazovanja star više od pola veka, kada se zemlja ne obrađuje, kada je uspostavljen princip završit ću ti posao ako si mi rođak ili ako ti meni završiš nešto drugo. A vama umetnici evo 0,6 ili 0,7% od nekog inače bednog budžeta i budite zadovoljni, vidite da je teško vreme. Daćemo mi ljudima laku zabavu na TV-u i u tabloidima. Ima narod i društvene mreže, a i problem je ako građani dolaze u pozorište, u bioskop ili muzej, jer će onda postajati svesniji, a takvi ljudi su nepredvidivi kada sutra treba da se glasa. Gde je glumački svet danas? Koliko bi rad pozorišta, televizije i filma trebalo da zavisi od uticaja i pomoći države? Ili sve treba pustiti na tržište, pa ko se kako snađe? Da li glumci treba da učestvuju u političkom životu? I kako je danas biti glumac u Srbiji? Večeras govore moje drage kolege, prvakinja Narodnog pozorišta, diva našeg glumišta Ljiljana Blagojević i sjajni, još uvek mladi glumac Narodnog pozorišta, jedan od glumaca koji u kontinuitetu i sezone u sezonu sve ubedljivije osvaja publiku, moj prijatelj Branislav Bane Tomašević. Vreme je za razotkrivanje. Dobroveče, drage kolege, dobrodošli. Ovo je prvo razotkrivanje u kom su gosti glumci, tako da je meni nekako baš posebna čast što ste večeras ovde. Dobroveče. Dobroveče, eto i meni je čast da može da nas ugosti upravo naš kolega. Da. S kojim smo imali priliku da igramo i na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Tako je. Tako da uvek je lepo doći kod tebe, Mare. Drago mi je da je tako. Da li je kultura, a posebno ovaj deo kulture kojim se vi bavite i ja povremeno, zaista u takvoj situaciji kao što sam ja u ovoj najavi opisao ili sam ja možda malo preterao i malo mračnije gledam na te stvari? Pa ja bih tu svaku reč potpisala, ali naravno da jeste tako jer kultura deli sudbinu društva u kome se događa, a znamo kakvo je društvo. Ne može kultura da bude bolja nego što je društvo. Svi problemi se preslikavaju. I pogotovo ako živite u jednoj partiokratskoj zemlji ili sistemu, onda onaj koji ima vetar u leđa od stranke, bez obzira na talenat, vrlo će lako naći svoje utočište. I prosto hoću da kažem da onda nije odmeravanje snaga onako kako bi trebalo da bude. Snaga talenta da ima prvenstvo, jer to je ono što se najviše vidi na sceni, nego je potpuno neka druga snaga koja je sada vlada. Kako smo, Bane, uopšte došli u tu situaciju da, kao što je Ljilja objasnila, sve zavisi od političkih partija i onih koji te partije vode. Dakle, takav je odnos i u privredi i u poljoprivredi. Ti i o poljoprivredi dosta toga znaš. Evo i u umetnosti. Kako je moguće da se sve to pretvorilo i da li je to u ovom vremenu ili smo prosto stalno u tom nekom krugu začaranom gde politika sve određuje? Da, pa nažalost mislim da došli smo zbog toga što pravi ljudi nisu mogli da utiču na te stvari. Upravo o tome o čemu si govorio u ovom uvodu u pitanju, da ljudi koji nemaju veze sa kulturom u ovom slučaju ili sa svim drugim segmentima života, upravo odlučuju o svim tim segmentima našeg života, pa i o kulturi. Jednostavno, nažalost, negativna selekcija je već godinama unazad i svakim danom postaje sve izraženija i izraženija. Ne bave se ljudi koji treba da se bave ključnim i konkretnim stvarima, nego se bave nekim perifernim stvarima, što je najtužnije, uglavnom se bave isključivo svojim ličnim interesima, koji su uglavnom mali i beznačajni u odnosu na to šta bi trebalo država da bude, da se bore za neko opšte dobro. Mislim da je sve to potisnuto u ovom trenutku i da je problem upravo što
svi gledaju i svi ljudi koji ulaze u politiku prvenstveno gledaju svoje interese i da prvo zadovolje svoje potrebe i familijarne ili burazerske, kako neki moji bliski prijatelji umeju da kažu, pa tek onda ako nešto ostane za ovu jadnu raju, onda eto, tako će biti. Ali generalno mislim da, nažalost, umetnici ne mogu, se u ovom trenutku ništa ne pitaju za kulturu, eto, pošto je tema kultura ove emisije. Mislim da si mislio da ljudi koji ulaze u politiku koja je trenutno na vlasti. Apsolutno, da, apsolutno. Jer ulaze oni koji hoće ličnu korist, oni tako koji je su u opoziciji, oni su oni koji bi hteli da promene apsolutno nešto na bolje. Samo hvala da preciziramo. Hvala na korekciji. Da, ništa drugo. Naravno, Kako to moguće da recimo smo došli u situaciju da se sada umetnost skrajnje tako na samo začelje interesovanja čitavog društva i države, pa kaže čekajte polako sa tim pozorištem, sa bioskopom, sa muzejem. Pa vidite, ljudi nemaju leba da jedu, vama je sad do koga interesuje da ide u pozorište, evo ima televizija, na televiziji imaju ti zabavni programi. Kako smo došli u tu situaciju od jedne države u kojoj je svako malo veće selo imalo dom kulture i kulturno-umetničko društvo? Šta se zapravo desilo da nas to više ne interesuje? U sistemu do 80. godina bilo je besplatno školstvo, besplatna maltene i kultura. Mi smo odlazili još u osnovnoj školi, imali smo pretplatne karte da gledamo predstave, muzeji su bili otvoreni. Vi živite sada vreme bez muzeja, sa nekim sa jako jeftinim televizijskim programima, nažalost, koji se nude porodici, ne čoveku, i imate neki program koji je apsolutno neprimeren vremenu u kome se emituje za porodicu i činite jednu svesnu štetu, jer je jedan vaspitan čovek, kulturan čovek, misleći čovek, opasnost po ljude koji žele da manipulišu sa masama. I to je u stvari problem. Zaglupiti čoveka, ne osvestiti tu sivu masu, da, govorimo o mozgu, da misli, da reaguje, da se suprotstavi. I moram da kažem, nije to trend samo ovde. Ovde je jako izražen, jer je vreme tranzicije, vreme velikih lomova i prosto sve je mnogo surovije. Tog trenda imate i drugde u svetu, ali imate i ono što se nudi i neguje, prava duhovna vertikala svakog naroda, jeste kultura i jeste jezik. I to se u pametnim narodima čuva i ne da da se zloupotrebljava. Ja imam od mog ujaka, unuka je iz Republike Srpske u Beču pokušala da studira produkciju. 3 godine je moralo da uči njihovu istoriju, njihov jezik savršeno da znači produkciju da studira. Zato što su rekli, vi ćete kao producent odlučivati o tome šta je bitno za ovu zemlju. Sredstva će biti u vašim rukama. Vi morate da poznajete fantastično ovu kulturu i mi moramo da znamo da ste vi neko ko voli ovu zemlju. Jasno. Ozbiljnost jedne države. Na taj način će i pokazati ih voli kad uđe u srž jezika ili već. Imali smo sad situaciju sa Jugoslovenskim dramskim pozorištem i ovim kartama koje su u januaru po 100 ili 200 dinara, sad sam tačno zaboravio koliko su te karte koštale, onda smo dobili redove ispred pozorišta. Da li to pokazuje da ljudi zapravo jesu zainteresovani za pozorište, ali da ih možda neka cena karte koja je za nekoga prihvatljiva, a možda za većinu nije odbija, ili ih prosto sam taj sistem u kom je Ljilja pričala, tih laganih televizijskih, ajde da kažem uslovno laganih televizijskih i jeftinih televizijskih projekata vezuje za kuću i ne da im priliku da izađu napolje i da se na neki drugi način obrazuju? Pa nisam baš siguran da je cena karte ta koja utiče na ovaj dolazak publike u pozorište. Ne smemo da zaboravimo da je to što je vezano za Jugoslovensko dramsko i tu prodaju karta oko Nove godine je bilo aktuelno. To je u stvari u saradnji sa nekom bankom i u stvari sve troškove igranja predstava u tom periodu pokriva banka. Znači to je na neki način i promocija i reklamna kampanja. Tako da, nažalost, sa tim parama
ni pozorište u provinciji ne bi moglo da funkcioniše, a kamoli pozorište u nekom velikom gradu. Ja mislim da su cene karata još uvek u Srbiji u pozorištima vrlo korektne, čak i niže nego što bi trebalo. Da. Pa evo, imamo situaciju da, nažalost, glumci u Srbiji su dovedeni do ivice provalije, do prosečkog štapa. Ja se divim svojim kolegama koji žive samo od pozorišne plate. Je li to moguće uopšte? Ja mislim da to apsolutno nije moguće. To apsolutno nije moguće. Eto, mi koji imamo sreću da, na primjer, nešto snimimo ili da odigramo neku predstavu sa strane pa da se borimo za svoju porodicu, jer izuzetno teško vreme i nije lako prodati, eto, zamisli kad neko ima neku predstavu sa kojom gostuje po Srbiji i treba da je proda i treba neki ljudi da dođu. Znači, sa tim parama o kojima tu govorimo, ne bi mogao da pokrije troškove svog putovanja. Znam kako to izgleda. Tako da, mislim da to nije neki realni pokazatelj. Ljudi vole pozorište i predstave koje imaju kvalitet, oni imaju svoju publiku. Mi imamo priliku da u Narodnom pozorištu, u kom smo i Ljilja i ja zaposleni, imamo nekoliko predstava. Prvenstveno tu mislim na veliku dramu Siniše Kovačevića, u kojoj igramo već 16. sezonu. Da se karte prodaju posle pola sata od kad izađu na biletarnicu. I da su i 5000, ja mislim, da bi se prodale. Znači, nije to problem. Možda je problem i sa kvalitetom. U stvari, glavni problem je što se ljudi ne brinu o kulturi. Tako je. To je glavna stvar. Jer kad bi se više brinulo o kulturi i više ulagalo u kulturu, onda bi i ljudi koji sede pored televizora to osvestili u svojim glavama i negde se pomerili u nekom drugom smeru. Šta to znači ako vas dvoje kao stalni članovi Narodnog pozorišta, dakle, verujem da neki naši gledalci znaju šta to znači, za one koji to ne znaju, to je ipak možda i najveće dostignuće za jednog glumca koje može da bude, dakle, član Nacionalnog pozorišta, ne može da živi od plate u tom Nacionalnom pozorištu. Vidite, ja kad odem u inostranstvo i kad kažem da sam član Nacionalnog teatra ili National Theater, kad kažeš, svi ljudi ono se zaprepasti, jer to je u njihovim zemljama najviši mogući status. A mi imamo situaciju da pola prvaka Nacionalnog teatra ne može da sastavi mesec. Da su sada u pozorištima postali bitni neki predstavnici sindikata, od prvaka drame ili opere ili već ne znam kojih sve važnijih ljudi. I balet. Znači, ljudi zbog kojih publika dolazi u pozorište su potpuno skrajnuti. Sve je naopako. Apsolutno je sve naopako. I vi imate mladog glumca koji je zaposlen. Mladog, ja smatram mlad glumac do 35. 40. godine, jer na sceni je potrebno da imate zrelost i iskustvo da biste mogli da igrate neke velike uloge svetske literature. Imate mladog glumca koji ima platu kakvu nema, recimo, čistačica u EPS-u. Ja neću namerno da pominjem taj iznos jer je bedan. Da. I imate prvaka koji ima penziju koja je, ne penziju, ja očigledno prizivam penziju, koji ima platu koja je opet uvredljiva. Daleko. Ja znam da smo mi budžetska ustanova, ali Nacionalno pozorište, jedno u državi, Nacionalno pozorište je vrh i treba da okupi ono sve što je najbolje u tom pozorištu. I onda neko dođe i kaže, pa vas ima zaposlenih tamo, ne znam, nije 700 i nešto. Da, ali tu je balet, tu je opera, tu je drama, tu je obezbeđenje. Tu je hor, orkestar, tu su ljudi koji obslužuju predstavu. Svugde u svetu ide jedan prema sedam, na glumca sedam ljudi koji obslužuju. Kod nas nije ni ono, jedan prema dva, tri, recimo. Znači, jedno nerazumevanje umetnosti. I uglavnom svako ko dođe na vlast, svaki ministar u vladi, njemu začepe usta tako što kažu, ma čekaj bre, važno mi je GSP da obezbedim, važno mi je ovu socijalu, važno mi je ove da obezbedim. Polako vi iz kulture, šta bez toga može? Ne može. Bez kulture nema identiteta jednog naroda, bez kulture i jezika mi ne postojimo. I nisu Englezi ludi koji kažu,
naš nacionalni pisac Šekspir. Nisu Francuzi, ljudi kažu, naš Molijer. Negujući to što je tu tvoje autentično, ti neguješ u stvari opstanak jednog naroda. Kako je to prosto sada sa strane, ako bi neko došao, neki Englez ili neki Francuz, pa posmatrao, definitivno naša glumačka scena, ne samo u regionu, nego i šire u Evropi, sigurno u samom vrhu, u istoriji Srbije su velikani glumački radili i sada imamo sjajne glumce. Kako je moguće da se taj deo stanovništva, recimo, manje poštuje, ajde, na primjer, od estrade? Pa ne, ja sam siguran, na primjer, kada mi ne bi bili hendikepirani tom jezičkom barijerom, jer ipak gluma je, za razliku od svih drugih umetničkih profesija, specifična zbog toga što slikar, baletski igrač, sportista, muzičar, oni se koriste univerzalnim jezikom. A glumac, ako ne zna savršeno jezik neke druge države... Možda igra samo Rusa u Hollywoodu, je li to? Je automatski hendikepiran. A ja sam siguran, kada to ne bi postojalo, da mi imamo tako kvalitetne i ozbiljne i velike glumce, da bi najlaganije mogli da pariraju svim najvećim svetskim imenima. Pa eto, pošto je taj Hollywood neki ovako parametar nekog najozbiljnijeg kvaliteta, i dakle, kažemo, mada ne mora da znači, ali u najširim okvirima, to jest onako, široke narodne mase čitaju Hollywood kao nešto što je najprestižnije i najznačajnije, eto, onda bi i naši glumci bez problema mogli da konkurišu svim tim ljudima, ali eto, jednostavno... Je li to po onoj narodnoj najteže biti sveštenik u sobstvenom selu, je li? Prorok, da. Prorok, da. Recimo da da. Vi ste, Ljiljo, prošli, dakle, jedan dugačak put i... U jednom vašem intervju sam čuo da ste govorili, što inače glumci pominju, da je jako bitan taj kontinuitet. I igrali ste praktično jako mladi, neprestano ste na sceni, u pozorištu, u filmu. Jel možete nekako da napravite paralelu, ajde da ne uzimamo te 70. i 80. pošto je svakako bilo drugačije nego danas, ali u ovih poslednjih 20 godina od uvođenja višepartijskog sistema, tog perioda tih 90. pa onda ovih promjena 2000. Da li se dešavaju neke promjene u tom našem svetu ili ono prosto stagnira i nikoga nije briga, nego je tako negde na margini? Po onome, ako posmatramo koliko je budžeta, koliko se izdvaja za kulturu u odnosu na kompletan budžet jedne zemlje, to je onako debelo u silaznoj liniji. Mi znamo da je u vreme Nade Popović-Perišić budžet bio 2%, a sada je 0,6%. Mi nismo bili zadovoljni ni u vreme to kada je bio 2%. Ne sanjajući dokle ćemo doći na to da je kultura svedena na nivo incidenta, u stvari, po budžetu. U svetu se smatra da ako je budžet za kulturu manje od 1%, da kultura i ne postoji. I to su neki svetski standardi. Ako mi stalno se ugledamo na svet, pa gledamo kako oni ovo, kako oni ono rade, onda ćemo da pomenemo i ovaj podatak koji ide u našu korist. Ja mislim da smo možda na zadnjim lestvicama, kad se pogleda onako svetski taj spisak država, da kažem, da smo mi možda na pretposlednjem mestu, da je možda samo neka afrička država, čini mi se, iza nas. Pa evo region, ako uzmemo. Nedavno sam bila u žiriju u Brčkom, gde je regionalni pozorišni festival. Sa mnom u žiriju je bio član iz Sarajeva i član iz Zagreba, moja koleginica Anja Šovaković. I pričali smo o stanju u kulturi tamo i stanju u kulturi ovde. Razmenjivali smo neka svoja iskustva. Anjin suprug je prvak HNK, znači Hrvatskog narodnog kazališta. Njegova plata je 4 puta veća od moje plate. Kao prvak. Znači, prvak u Sarajevskom pozorištu nacionalnom ima od mene 2 puta veću platu.
ne znam kakvo je stanje u Makedoniji i Sloveniji. Evo, Bane može da nam se raspita za Sloveniju. U Sloveniji verovatno još. Da. Još. Ali je to poražavajuće. Da, to je poražavajuće. Znači, to su činjenice koje... Oni su bili potpuno šokirani kad su čuli. E sada, ja ne znam kako je stanje što se tiče slikarstva, što se tiče književnosti, ali sigurno je bolje. Sigurno, jer je to prosto tretman kulture. Oni su osvešćeni i znaju da je kultura jako bitna za jednu zemlju. A dokle god ovde se govori, ma šta vi iz kulture, svi skoče koliko košta jedna epizoda, koliko košta ovo, koliko košta ono, a niko se ne buni na tone šunda koji im ulazi u kuću svako veče. To niko ne vidi, apsolutno. I dokle god budemo tako razmišljali, pomoći nema. Ali opet se i u takvim okolnostima snimaju filmovi, snimaju neke serije, prave se dobre predstave. To je prosto nekad imam utisak da su ti naši ljudi, uključujući i vas, ali i kolege koji su dramaturzi, reditelji i tako dalje. Zato što su umetnici najveći sponzori kulture. Da se oni praktično su kao neki mađioničari, kako se uopšte snađu u takvim okolnostima koje zaista jesu pravo blato. Sigurno da je svima teško. Međutim, jedan važan segment tu se uvek zapostavlja. Da su, evo, glumci, pošto smo mi iz te sfere, pa mogu da govorim iz prve ruke, i dalje nezaštićeni na tom tržištu. Da. Evo, sad se snima gomila nekih serija. Prvo što, i kad se ide na te sastanke, tu se gomila ljudi ucenjuje. To jest, ne mislim ništa loše, ali generalno dođe mlad glumac koji još nije vešt pregovarač i nema tu drskost i... Zato da bi dobio bilo kakav posao, pristaje na svakakve moguće jadne uslove da bi nešto dete radilo, nije on kriv, nego je kriv taj što mu nudi posao, što koristi to njegovo neiskustvo i znanje i postavlja se iznad njega, a zaboravljaju činjenicu da im daju takve ugovore, ne samo toj mladoj deci, nego i nama, gde potpuno mi potpisom našim potpisom na neki ugovor mi se odričemo apsolutno svih naših prava vezanih za taj projekat. Ne smemo da zaboravimo da naše kolege u ozbiljnim državama žive od autorskih prava. Ne samo u glumi, nego i u muzici i u svim živim oblastima. A kod nas autorska prava više ne postoje što se tiče glumačkih radova. Veruj mi da je i sa piscima zloupotreba autorskog prava, naročito od, recimo, javnog servisa. Ja to znam, imam lično iskustvo, to u svetu se zna, u zakonu postoji kako se nadoknađuje i ko ima pravo autorskog prava. Međutim, pojedine ustanove donose neke svoje akte i oni odluče da će to biti tako, pa sad ti ili pristani... Samo da me ljudi pošto ne razumeju, kad sam rekao da mladi glumci ne znaju se izbore za sebe, ne znači da ozbiljni glumci mogu da se izbore za sebe i... I u toj sferi i u tržištu televizijskom je jako loša situacija i izuzetno su mali honorari. Ali ako odbiješ, reći će ti naći ja neko ko će to za još manje pare digne. Ljudi nemaju izbora jer je teško vreme, moraju se bore za sebe i za svoje pozorišta, tako je. I onda još na to nemaju nikakva prava na to što su uradili, misle to poražavajući. To su stvari kojima treba ozbiljno da se bavi i država. To ljudi često pitaju, vi ste igrali u tim velikim serijama i Bane, naravno, u tim serijama javnog servisa koje se stalno obraćaju i obraćaju. Mene često ljudi pitaju, pa jel glumci naplaćuju honorare od tih repriza? Pa u vreme one stare Jugoslavije, postojao je zakon i tipski ugovor i vi ste potpisivali i dobijali ste tantijeme. Vrlo je poštovana bila intelektualna svojina. I vi niste morali da postavljate pitanje. To se znalo. Imaš toliko procenata od reprize. Ja dan danas dobijam neke reprize koje su, neke serije koje su snimane mnogo, mnogo ranije i dan danas ne dobijem neke koje su snimane vrlo skoro. Ali ovo ću reći. O čemu mi pričamo? O zaštiti umetnika. Ja ću vam sad navesti, recimo, podatak iz kog ja govorim, iz mog iskustva. Ja sam zaposlena u Nacionalnom pozorištu, prvak drame sam. Prosto moj CV govori o tome šta sam uradila i koliko sam uradila. Često pomislim da sam mlada glumica, rođena sada,
ja nisam sigurna da bih uspala da napravim takvu karijeru kakvu sam napravila. 6 godina u mom pozorištu ja nisam dobila ni jednu ponudu za ni jedan novi projekat. Bogu hvala, pa imam stare predstave koje traju, kao što je Velika drama, kao što je Nesporazum Kamija. Ali 6 godina, oni meni ne mogu da odrede karijeru. Moja karijera postoji pa postoji. Ne mogu da mi je ugroze. Mogu da nisam 6 godina ništa snimala, odnosno ništa igrala. I to je neko vreme, glumac je kao sveća, izgori i nema ga. I ja nisam jedina. Takvih ima bar 50% u drami nezaposlenih, znači kojima nisu nudili. E sada, da li je moguće da sam ja postala naprosto nedarovita ili da sam postala senilna pa da ne mogu da pamtim tekst? Znači, zašto je to tako? Zato što ja imam neke druge i političke i stavove unutar i kuće i uopšte cele zemlje o kulturi. A to se nekome ne sviđa i onda će vas mobingovati na izvestan način. Jeli? Ali opet kažem, meni ne mogu da naude, ali mladima, glumcima koji sede tamo i najlepših 5 godina, recimo, ne rade nove projekte. Oni su zaposleni, oni igraju, oni imaju predstave koje su dobijali ranije, ali to je takav zločin prema umetniku, prema čoveku koji je najsrećniji da radi. On će čak da radi i za te bedne pare, da, samo da radi. Samo da radi. Samo da, ja isu, ja nisam, u svom pozorištu nisam imao premijeru 5 godina. Eto. Kako je to moguće? To je meni potpuno nevjerojatno. Niko ne odgovara. Nekako kao da ste znali šta će biti moje sljedeće pitanje. Vrlo mi je bitno da popričamo o Nacionalnom teatru, zato što je to institucija, dakle, od značaja za sve nas, i druga pozorište imaju svoju važnost. Ipak je Narodno pozorište, rekli smo da je tu i drama i balet i opera, opera koju nažalost eto nemamo još uvek posebnom. Šta je problem sa tim Narodnim pozorištem? Često neki odnosi, pa i postavljanje upravnika, smenjivanje upravnika, razne druge stvari. Bila je i oko Velike drame priča proletos. Drama. Drama, tako je, jer je skinuta iznenada sa repertoara, mislim da je to bilo za mjesec, april ili maj, zbog probe. Šta se to zapravo dešava u tom Nacionalnom teatru? Da li se tu lome neke te političke bitke ili je nešto iznutra tog teatra? Pa ja mislim da to nije samo slučaj u Srbiji. Evo, u Hrvatskoj, to pričam sa kolegama iz Hrvatske koji mi kažu, kad su politička previranja u Hrvatskoj, jako je važno da se što pre zna ko će biti ravnatelj HNK. Tako da pretpostavljam da sigurno, pošto iz te kuće može da se utiče na razne načine, mislim, ipak je to ne samo centar Beograda, nego eto i centar i kulture na neki način. Nije samo ono pozorište kod konja, nego ima još neke druge. Eto, mislim, već ove godine slavimo 160 godina postojanja Narodnog pozorišta, tako da to je jedan veliki jubilej, jedna važna godina. Ali ljudi se ne bave tim stvarima. Neke periferne stvari su danas bitnije. A i pazi, ti si glumac, dakle, u najboljim godinama, dosta igraš, dosta radiš i na filmu i u serijama i tako dalje. Ja najviše radim van svog pozorišta. I ja isto, ja najviše radim van pozorišta. To je prosto nevjerojatno, kao što je Ljilja rekla, u tim godinama u kojima si sad bi trebalo da budeš nosilac repertoara, jel? Ne mislim niko. Naprotiv, ja mislim čak da ćemo gurati klipove u točkama. Pa da, mislim. Pa čime si se tako zamerio? Meni, na primjer, nije jasno, evo sad, da Narodno pozorište, na primjer, dovodi glumce sa strane za neke uloge, a za te iste uloge ima po 5 glumaca u svom ansamblu koji ništa ne rade. I hoće da rade. A hoće da rade. Meni te stvari, na primjer, nisu jasne. Pa ja mislim da je to prvenstveno neznanje, a onda da je i loša namera. Ljudi koji su, ja ne govorim o upravniku, upravnik se bavi više operom. Mi imamo direktora drame koji je odgovoran za dramu, to je čovjek koji je iz naše branše, ali on ili ne zna, ili ima lošu nameru, ili misli da je to dobro za njega da tako neke ljude ne upošljava. Ja ne vidim drugo opravdanje, ali je to veliki zločin. To je veliki zločin prema mladom čoveku.
koji će postati, znate, to je kao recimo čovjek koji je kuvar i 5 godina nije ušao u kuhinju. I kad uđe posle 5 godina i razbiće nešto, iseći će se, proliće, razumete? Trening je jako bitan u našem poslu. Sreća, pa su ti ljudi shvatili, mladi ljudi, vidim ovdje ovi nemaju nameru da me uposle i da radim, idem da radim sam u drugim pozorištima i drugim vidovima. Ne prepuštaš sudbinu u ruke nekom nedobronamernom čoveku. Šta ćete li reći svojim studentima? Vi inače predajete u Bijeljini u Republici Srpskoj. Dakle, imate svoje studente glume. Sad kad oni budu ovo čuli u emisiji, šta ćete im kažete ako vas pitaju, dobro profesorka, kako je moguće, zašto mi da studiramo glumu ako vi kao jedna Ljilja Blagović 6 godina se borite sa nekim vetrenjačem? Zato što sam im ja rekla, vi morate da uzmete život u svoje ruke. Ne smete da čekate da vas neko zove, nego morate da oformljujete svoje ekipe, sada je to vreme, da pravite svoje male projekte, da snimate filmove, da snimate serije, da nalazite emitere, da će biti lako, neće biti lako, ali se može, ne smeš se prepustiti i čekati. Ja, ovo što smo govorili, to je naš mali segment, naš dom, naša kuća, gde ti odeš 2 puta i kažeš ja ništa nisam radio 2 godine, jel imate nešto u projektu, on te gleda belo i kaže ne. Vi šta možete da uradite? Evo ovako, ja sam o tome sad progovorila. Ne zato da bi mene sada odmah zvali u narodno i dali mi, nego hoću da kažem da je to veliki problem, da tu postoji mladi ljudi koji neće imati šansu ni ovo da kažu što ja kažem. Ja prosto imam obavezu prema njima da se o tom problemu zna, da sutra ne dođe neko i kaže čekajte, pa ja ovdje imam 30 glumaca koji imaju po 1-2 predstave. Da, imaju. Za to vreme si neke druge opteretio toliko da moraju da vuku ceo repertoar. A pritom, ne do Bog da se razbole ti glumci. Naravno da u Narodno pozorište, ja sam zagovornik da bude otvoreno i za mladog darovitog čoveka i za glumca koji je moja generacija. Ja obožavam što igra Ceca Bojković u mom pozorištu, ali stvarno obožavam. Velika glumica, volim da dođe i Seka Savić, volim da dođe svako ko je veliki glumac. Ali imaš obavezu da uposliš one koji dobijaju platu zato da se oni ne bi osjećali bedno i zato što oni moraju, to je tvoja obaveza. U HNK ima ravnatelj obavezu da vam u sezoni da jednu ulogu. On ima obavezu i ako vam ne da, vi idete njega na upravni odbor i njega zovu na odgovornost. Dobro pravilo. Pa naravno da je dobro pravilo. Ali naravno da mora da bude otvoreno. Ja sam bila slobodan umetnik 19 godina i znam šta znači status slobodnog umetnika. Jako težak. I jako mi je značilo što su me zvali da igram u pozorištu i da imam trening. Zato kažem, nisam da se zatvori, ali da se uposli. Ti si, Bane, pre nego što si došao na fakultet, zajedno smo studirali, bili smo generacija do generacije, bavio si se sportom. I bio si 3 godine na DIF-u, a i dok si bio mlađi u Milanovcu... Bane, jedan od najzgodnijih glumaca. Jedan od najzgodnijih glumaca, pa svi DIF-ovci su takvi, to nema nikakve dileme. Bio si i fudbaler, znam da si tek krenuo da igraš za Metalac malo i tako dalje. Jesi nekad zažalio što si možda buduću karijeru uspešnog sportiste zamenio ovim umetničkim životom? Nisam nikada zažalio, jer ja obožavam svoj posao i obožavam ljude sa kojima radim. Tako da mislim da sam odabrao bolji put iz ovog ugla. Naravno, mislim sve najbolje i o ljudima sa kojima sam bio prve 3 godine na Fakultetu za fizičku kulturu, ali jednostavno nekako ovo je moj život, ne znam. Jednostavno, ja mislim da nije lako ni tim ljudima koji završe sad te fakultete koji su vezani za obrazovanje, jer je i taj segment vrlo u jednom teškoj situaciji. Vrlo dele sudbinu kao i mi. Ali ja bih se nadovezao samo na prethodno pitanje. Sećam se kada sam ja došao u pozorište, da na primjer glumci u Narodnom pozorištu, a vjerojatno i u drugim pozorištima, ne znam, su imali varijabilu
30% na platu preko 9 predstava mesečno. Da. Ja se toga sećam. To je bilo neke 2-3 godine i to je ukinuto. Da. A opet imamo situaciju da se neki ljudi razvijaju od posla da rade, a postoje ljudi koji ne ulaze u pozorište, uredno dobijaju svoje plate, a možda bi neki mladi ljudi, kao što je Ljiša pomenula malo pre, mogli da sebi da promene život sa tom nekom platom koju neko ne zarađuje, a taj mladi glumac bi mogao i tekako da je zaradi. I to mi je bilo važno da kažem isto, pošto Ljiša govori svojim studentima ovo o čemu je govorila malo pre, oni su već zakoračili u svet glume. A ja onima sada koji žele da zakorače u svet glume, ja se trudim da ih odgovorim od toga, nažalost. To je neverovatna stvar. Vaša je ćerka glumica, pa vidi onda imate duplu brigu. Ali je neverovatno to da većina glumaca sa kojima sam ja razgovarao, i ja spadam među te koji imaju malu decu, kažu sve ću učiniti da ne bude glumac, a pogotovo da ne bude glumica jer je to još teže. Zašto je to tako? Zato što jednostavno od tog posla danas u Srbiji ne može da se živi. To smo pričali na početku ovog razgovora. Jednostavno... Ne otvaraju se nova radna mesta. Nemate novih radnih mesta. Pozorište ne primaju za stalno. Ne. Kad odlazite u penziju, to mesto se gasi. Znači, takva je odluka. I vi sada u stvari živete jedan licemerni život. Školujete nekoga za profesiju koja neće postojati. A s druge strane, recimo, imamo... Na ovim našim prostorima sad skoro već desetak akademija ili škola glume. Akademija, ajde da kažemo, što državnih, što privatnih. Dakle, to je nekih stotinak glumaca godišnje izađe u tu trku. Ja mislim, iskreno, moj stav je da je to previše. I da bi to na neki način trebalo da se redukuje. Bar... Kad govorimo o prostoru Srbije, da ne izlazimo van Srbije. Eto, ja sam tu mislio i na Banja Luku, Cetinje, Novi Sad, Beograd, tako, na taj neki, da. Generalno, ali pošto su to ipak druge države još uvek, neke, da, jednostavno, mislim da bi, bar što se Srbije tiče, tu trebalo se donese neki onako dogovor, da, iskreno, ja... Volim da, kad je gluma u pitanju, da se, kao ne samo gluma, i medicina, ne može da se studira privatno medicina, ne znam, ili možda i može u nekoj ozbiljnoj zemlji, ali ipak mora da postoji neka selekcija, posebno za umetničke fakultete. Jer nije isto kad neko prođe selekciju 500 kandidata na fakultetu dramskih umetnosti, ili na nekoj privatnoj akademiji dođe ih 30, prime ih 20. Mislim, da mi ne zamere ljudi, mislim, da se ne naljute. Pa nije isto platiti da se upišeš i položiti 500. Pošto već imamo hiperprodukciju, to na nivou države mora da se reši. A, na primjer, da se ostave Novosadska i Beogradska akademija, da svake druge godine, kao što je, na primjer, to radila Crna Gora, primaju po jednu klasu, pa da se tu napravi neki balans. Jer, nažalost, dolazimo u situaciju da ljudi zaista nemaju posla. Gomile izuzetno darovitih mladih ljudi nemaju posla. Možda i bili odlični pravnici, lekari, ekonomisti. Ali opet kako da ukineš nekome pravo, darovitom čoveku koji se rodi, da hoće da upiše i da upiše? Mislim, to je veliko... Evo, ja ću da kažem svoj stav. Ja sam rekao, kad sam pošao na prijemni na akademiju, ja sam rekao, ili ću da upišem glumu na najozbiljnijoj školi, na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu, ili se neću time baviti. Eto, imao sam sreću da me primio Predrag Bajčetić, koji je jedan od najznačajnijih profesora u istoriji Fakulteta dramskih umetnosti. Ali, eto, možda i ti mladi ljudi treba da stanu onako pred ogledalo, pa da sami sa sobom reše neke stvari. Ja prvo što im kažem, para nećete imati, znači nemojte da ste došli od domove. Teško ćete se zaposliti, ne mi hoćemo, jer hoćete... To je ta čudna neka želja. Svo troje smo svedoci da su ljudi kao i ti napuštali druge fakultete gde skoro već doguraju do kraja, pa napuste medicinu na četvrtoj godini, pa i vi ste također bili na hemiji ili tako. Pa to je neka čudna želja koja nas vuče. Vaša porodica je umetnička, dakle vas dve ste, vi Kalina glumice, Siniša je... Više nego poznati naš dramski pisac. Više nego veliki. Više nego veliki, da, bravo, to je preciznije. Kako u ovom vremenu, pogotovo što malo pre ste rekli, imate i svoj politički stav i stav uopšte o životu u Srbiji, kako se snalazite u ovom vremenu ovako svo troje zajedno u tom umetničkom svetu? Pa teško.
Siniša takođe ne radi, ne daju mu da radi, piše, naravno, ali ne daju mu da radi. Kalina takođe 4 godine, koliko? 4 godine nije dobila novu ponudu u pozorištu. Pa mislim da smo zajedno imali. Da, tako, zajedno, onda peta, da. Ima tu još puno, puno divnih glumaca i Bojana Stefanović i tako, stvarno divnih glumaca, ali prosto čovjek mora sačuva sebi samo svoje samopouzdanje i veru u sebe da je to trenutno i da će biti drugačije. I jer ako krene da jadikuje nad svojim životom i svojom sudbinom, ne valja ni sebi, a niti će nešto uraditi. Mora da se bori. Da, jednostavno nema predaje. To je nema predaje. Napred. Ti si, Bane, podržao Vuka Jeremića u predsjedničkoj kampanji. Jedan si od potpisnika proglasa za stvaranje Narodne stranke. Evo, Ljilja je sad rekla i Siniša, potpredsednik te stranke. Dakle, da li trpite posljedice, to treba, ja mislim, javno reći, da li trpite posljedice s obzirom da se ne slažete politički? I nekako baš čudno da 5 ili 6 godina ne igrate ni jedno ni drugo. Poklapa se s nekim određenim datumima. Pa jest. Ako se to reflektuje na taj način, da je vjerojatno, mada za sad nisam primetio neke posebne Ali jednostavno, ja sam uvek za to da glumci treba da u jednom momentu kao javne ličnosti da se uključe na neki ozbiljni način i da možda onim ljudima koji nisu sigurni i nisu dovoljno osvešćeni da ukažu na neke kvalitetne ljude, na neke kvalitetne stvari kao i na neke nekvalitetne koje treba promeniti. Tako da, da, jesam to uradio i sa najvećim zadovoljstvom i radošću. Jer to su ljudi, i Vuk Jeremić i Siniša Kovačević, koji izuzetno poštujem, ljudi koji imaju veliko znanje i koji su ljudi koji vide mnogo više van ovih okvira. Vuk je imao priliku da bude predsedavajući Skupštine Ujedinjenih nacija, to je izuzetno velika i značajna stvar. I to su ljudi koji imaju jedno poštovanje na globalnom nivou. I ako ih poštuju ljudi u svetskim razmerama, onda je logično da to treba da se podrži i sa bazne ove stanice. Za razliku od Baneta, ja mislim da mi snosimo posledice i Kalina i ja. Upravo... Što je zaista nepravedno. Pa mislim da je nepravedno, ali ja sam to odabrala i ako mora, tako ja stojim iza toga. Možda u pozorištu, eto, ako zato što nisam igrao godinama, možda su to posljedice ne znam čega. A neke sad ovako posljedice da me neko maltretira, to... Tebe je teško maltretirati. Pa mislim, to je tačno. Nije to baš jednostavno. Tako da Ne, ja govorim za pozorište. Da li, imali smo jednu situaciju pre nekoliko meseci gde je Nikola Đuričko napadnut u javnosti, konkretno od jedne osobe, ali sad neću je pominjati, pošto je rekao da misli da umetnici i glumci treba se bave politikom, između ostalog, jer čitaju Dostojevskog, Šekspira, uče dosta o životu i ovo što si ti rekao, treba možda nekim ljudima koji se nisu dovoljno osvestili da kažu neke reči. Također, publika se često sa glumcima poistovećuje kao sa nekim likovima koji su deo njihovih života. Je li treba glumci da se bave politikom ili ona druga strana kaže pa šta on sad hoće, što ne glumi i ne ćuti? Pa sportista nek igra fudbal, glumac ne glumi, a samo političar se bave politikom. Pa da vam kažem nešto, što bi glumac bio građanin drugog reda, pa nešto smeo, nešto ne smeo. Glumac je čovek također, to je kao i svaki drugi. Bavi se jednim poslom koji je profesio kao i svaka druga. Znači, posao za koji se školovao. Pa je li Reagan bio glumac? Tako je. Pa šta mu je smetalo? Ako želimo da živimo u demokratskom društvu, onda je najnormalnije da možemo da iznesemo svoj stav i svoj mišlje. Pa je li Havel bio pisac? Pa šta mu je to smetalo? Zašto bismo nekome koji je misleći čovek, pa je li Brecht govorio morate se baviti politikom jer će se baviti ona vama ako se ne bavite politikom. Politika nije samo sedeti u parlamentu, politika je, od politike vam zavisi koliki će biti PDV, kolike će biti cene cipelica deci. Ma cena hleba je politika. Cena hleba i svega. Ima li vrtića, nema li? Naravno, to je. Politika je život i vi morate da se bavite. E sada, zašto? Zato što misle kao ja, pa on je umetnik, njega treba svi da vole, a ovako će ga samo voleti oni kojoj opciji političkoj pripada.
to su budalaštine. Mislim, to je prosto naš proces sazrevanja i mi kad tome treba da idemo. Meni je najvažnije da se politikom bavi čovek zato što tako misli, zato što misli da može da učini dobro svom narodu i čovek kome nije to posao, nego je to njegova potreba da se tim bavi. Tu dolazimo na onu pravu stvar. Ja koliko sam čuo u Švajcarskoj, Francuskoj, ne mogu da uđu u politiku ljudi koji nisu u svojoj profesiji napravili neki veliki rezultat. Znači, ne može ministar privrede ili poljoprivrede, ne znam čega, da bude na toj poziciji ako nije bio ozbiljan ili uspešan direktor neke ozbiljne kompanije. Znači, ljudi koji su prošli sve nivoe do tog najuzvišenije u tom segmentu da bude ministar u određenoj profesiji. I ambasadori to moraju da budu ljudi koji su. Dok se te stvari ne budu složile na pravi nivo, ja mislim da ne možemo da se pomerimo sa ove pozicije. Šta je spas neki za našu kulturu? Ima li ga? Sigurno ga ima. Naravno, ništa nije nerešivo. Kako vi vidite te stvari? Šta bi prvo trebalo rešiti? Od čega bi trebalo krenuti? I na koji način ponovo, pre svega građane, narod uključiti u kulturno dešavanje? Pa ja prvo mislim da je pogubno birati ljude koji će da se brinu i da odlučuju o kulturi, da li su na čelu nacionalnih ili gradskih ustanova kulture, birati ih po konkursu. Nijedan kvalitetan čovek neće se sam nuditi i javljati. Ja mislim da to mora da uzme odgovornost na sebe ministar i gradski sekretar, pa izvoli i napravi poziv, pa ako si pogrešio, snosi posledice. Za to se slažemo. A ne da se jedan konkurs, pa se ruši, pa se javljaju neki levi, desni, ovi, oni, pa ti biraš ono što misliš da je najpribližnije ili ne. Ili napravi poziv. 5 ljudi, izvolite, iznesite svoje programe, kako vidite kulturu naredne 4 godine, koliko ćete biti na čelu te ustanove i izabrati najbolji program. Ali mora da ima neko odgovornost za to što je uradio, a ne da prepusti. Znači, prvenstveno zavisi od toga koga ćete dovesti, da to nisu partijski samo ljudi. Može da bude partijski čovek, ali da je stručan, da je dokazan u svom poslu. Ne treba sada partija da ti bude problem. Ali ti dovedeš nekoga koga ne zna. Ne zna niko, koga ja ne znam da je ikada ušao u pozorište, a ne da se bavi kulturom i da bude ministar kulture, ja stvarno, da se malo izvežba, pa sad je prepoznatljiv čovek. Ali sadašnji ministar, recimo, nije čovek iz kulture, bavio se nečim drugim. Pa nije, čovek se bavio nekretninama, bavio se prodajom stanova, valjda, otkud znam čim, tako kažu. Možda je on divan konzument kulture, ali on ne zna probleme kulture, doneti prave zakone, olakšice ako neko ulaže u kulturu, šta se vraća tom koji je uložio u kulturu, a ne sada je potpuno povika na ljude koji su iz nekih državnih preduzeća ulagali u, ne znam, da li Bitef, da li, kako vi možete to da date, valjda vi treba to da vratite državi, pa će država to da odluči. To bi za kulturu bilo jako važno da se, na primjer, ljudi koji ulažu u kulturu oslobađaju od poreza. To je nekada bilo. I na taj način bi sigurno digli na viši nivo i pozorišta i kinematografiju i razne druge segmente kulture. Da. To su stvari kojima treba se bavi država ozbiljno. Nama je, recimo, amaterizam potpuno uništen. Čini mi se da postoji... Folklor, amaterizam, to sve treba. Da nekako bez tog, da bi to trebalo postavljati čitavu kulturu od tog, najnižeg dela. Meni je primjer, evo sad kad smo pomenuli amaterizam, meni je, evo moram da pomenem, amatersko pozorište iz Gornjeg Milanovca. Divni ljudi, veliki entuzijasti. Godinama unazad rade i prave predstave koje su nagrađivane na svim festivalima na koje se pojave. Oni su sad u situaciji da je u Gornjem Milanovcu napravljen novi dom kulture, a ljudi iz amaterskog pozorišta koji jedini nešto proizvode u kulturni sadržaj u tom gradu ne mogu da dobiju svoj prostor, nego da bi igrali na toj sceni moraju da plate. Strašno. E, to su tužne stvari. A ta scena zvrvi prazna, ničemu ne služi, da bi se možda jednom godišnje obavila neka politička konvencija ili već šta, ne znam.
Ali profesor zna prazno. Zato što je na čelu tog doma kulture čovjek koji nije umetnik. Odnosno, čovjek koji ne razume umetnost i ne razume da je amaterizam. Nije to ništa pogrdno. To je bavljenje jednim poslom iz ljubavi, ali nisi školovan za njega. I iz tog inkubatora se pravi rasadnik budućih velikih talenata. I bolje da ti dete se bavi i bude u amaterizmu, nego da ćoškari po nekim kafićima ili, ne znam, nije po ulici i da bude prepušten ulici ili da sedi samo uz video igrice. Ali, opet kažem, emotivan čovjek, čovjek koji ima empatiju i misleći čovjek, a to je svakako onaj koji konzumira umetnost, nisu dobro došli. Ja moram da kažem isto jednu stvar koju sam pre neki dan čuo od prijatelja, bio sam u jednom većem društvu, i kaže, jedan prijatelj kaže, posle 2000. godine se zaista u vazduhu osjećalo neki pomak, neka nada je postojala, da nešto se pomeralo. Ljudi su se bolje osjećali. A sada smo ponovo u situaciji da više svi su izgubili nadu. Kolektivna depresija. Nema energije. I još gore sa elementima agresije. Tako je. A ta agresija upravo dolazi iz tih pogrešnih televizijskih programa. Jer ljudi koji su neobrazovani u nekim ruralnim sredinama... I nezadovoljni su. Da, gledaju na televiziji nekog tamo koji najbanalnijim mogućim rečnikom se koristi. I ljudi ti misle da je to normalno. Onda zašto imamo te situacije da danas ubijaju žena i decu daleko bilo i žene, naravno, užasno, poražavajući za jedno društvo. Veliki stepen nasilja, da. Zato što upravo ljudi gledaju neke te odvratne scene i kažu pa čekaj, to tako treba. Verovatno čim to ide na televiziji. Mnogi ljudi misle da je to stvarno. Ja vam kažem, nije, sve je izrežirano i to je izrežirano vrlo loše. Dakle, nema tu ničega od toga, ali je sa namerom, kao što ti kažeš, izrežirano da bi se budile neke zadnje namere i neke najlošije osobine kod ljudi. Sada će za mjesec i po dana, verovatno, beogradski izbori. Kako vidite kulturu u samom gradu, Beogradu u ove prethodne 4 godine, ali bi mogla neka crta da se podvuče pa da kažemo da li je nešto dobro urađeno, da li nije, da li je nešto loše urađeno, kako je stanje u ovim pozorištima koja su pod ingerencijom grada? Pa kako gde? Imamo pozorište koje je upravo, malo pre ste pomenuli, ima odličnu saradnju sa određenom bankom, da ne govorim ime, da ne bismo reklamirali. I oni se snalaze i oni... Ja moram da priznam da se oni vrlo dobro bore i da tamo ne postoji to ovaj sindikat i ovakav, ovaj onakav. Svaka čast. Vrlo. I to moramo prosto da kažemo da naša koleginica Tamara to radi jako dobro. Ne bih imala ništa protiv da budem u njenim rukama što se tiče moje glumačke sudbine, jeli? Ali imamo druga pozorišta za koja ne bismo mogli reći. Ono što je evidentno, grad ima preko 2 miliona stanovnika. Ima i dalje isti broj pozorišta kao kada je imao ispod milion stanovnika. Znači da je opet u silaznoj liniji. Imate dva privatna pozorišta, to je u Zemunu i na Slaviji i jako na prste jedne šake da izbrojite ova koja su gradska pozorišta. Da, da, da. Uglavnom, kakva situacija u gradu, takva situacija i u pozorištima, sem ovoga koje smo naveli. Imali smo tu situaciju, recimo, sa određenim projektima gde, na primer, neka novogodišnja jelka košta zajedno koliko Bitef, Belef i Bemus zajedno sad. Možda to zaista je bitno, a možda i nije. Ne znam, je li imaš neko mišljenje o tome? Pa eto, mislim, zaista, ja ne znam šta bih rekao na to. To je sve jasno. To je sve jasno. Ozbiljni ljudi odmah vide o čemu se tu radi. A čim je se pojavio problem sa cenom jelke, ta firma koja je prodavala jelku za tolike pare, naprosto je poklanja sad. Da.
ali su neke druge stvari posle naplaćene mnogo više. Dobro, ti ljudi inače radi i ostalo osvetljenje i tako dalje. To sve oko nove godine sa tom rasvetom, sa tim kićenjem, sa tim, sa tim Deda Mrazovima u septembru. Mislim, to je stvarno zaluđivanje jednog naroda. Smeju se ljudi iz inostranstva. Do te mere, malo je sad izgleda prekićen. Malo je kitnjasto, da, slažem se. Da ne iskoristimo neku ružniju reč. Za sam kraj ovog predivnog razgovora na kom sam zahvala, evo i pitanje, šta radite sad osim ovih projekata na kojima ne radite? Osim ovih šest godina. Pa ne znam šta radim. Pravo da vam kažem, ne znam. Sem onoga što sama vodim svoje predstave u Zvezdara teatru Sokini i Bosina, u Slavi, recimo Kiriju, to je privatno pozorište. I što imam jako puno gostovanja sa tom mojom predstavom, spremam se da uradim jednu novu mali projekat, da uradimo Vesna Stanković, Dugalić i ja. To će biti jedan Nušić, ali malo drugačiji. Prosto, eto, ja ne dam sebi da ne radim. A u mom pozorištu nemam nikakvog nagoveštaja da ću nešto novo raditi, bar ne u ovoj sezoni. Možda, ako se oni promene, možda dođe neko, pa zavede neki drugi. Ko prepozna vaš kvalitet. Da, da prepozna i moj talenat. Da, i pozove me da nešto radim. Znači, u pozorištu nemam nikakvih planova. Dobro je da postoje i te produkcije. Ljudi se sve češće i sami organizuju i sam sam deo te priče, pa znam kako to ide. Tebe sad sve češće gledamo i na TV-u. U serijama. Eto, u pozorištu ne radim toliko, ne svojom voljom. Naprotiv, da. Ali eto, takva je situacija sada. Na svu sreću, eto, snimam nekoliko, to jest završio sam snimanje nekoliko serija. Čak sam igrao u jednom italijanskom filmu skoro. Sad je krenulo emitovanje druge sezone Ubica mog oca. Trenutno snimam i ovu seriju koja ide na Prvoj televiziji Istine i laži. Nije to ništa veliko i ogromno, ali eto, samo da se uklopi, ono, da se zatvori mesec. Ja nikada, izvidite, neću zaboraviti da su, recimo, Danilo Lazović, jedan veliki glumac koji je bio zaposlen u Narodnom pozorištu, imao Sterijinu nagradu, ali za predstavu koju je odigrao van svog pozorišta. Nije imao, znači, za predstavu. I masovno se to događalo da ste zaposleni u pozorištu, da to pozorište ne vodi brigu o vama, ali vas jako zovu sa strane i vi jako imate svoju tu neku biografiju odigranog i ona rubrika nagrade ispunjeni, ali tako što je neko drugi viđao u vama nešto. Je tako i Bane. Bane radi jako puno van svog pozorišta i čeka. Da, pa da, igram jednu jako lepu predstavu u Madlenijanom, u Ljubav i moda. Eto, tu sam se okušao malo i u mjuziklu, to mi je jako prijelo. Pošto pevaš fantastično, ali naravno to ne znaju u našem pozorištu da on peva dobro. Bići siguran sam prilike da i to pokažeš. Puno vam hvala na razgovoru. Uživao sam i vidimo se nekom drugom. Nadamo se boljem od izbora. Svako dobro, također, prijetno. Za sam kraj, dakle, najava da se ponovo vidimo, ako ja se to dobro računam, a matematika mi je lošija strana, 18. januara. Tada će mi doći također kolege, ali iz neke druge sfere, odnosno moje kolege novinari iz emisije Dobar, loš, zao, pošto smo mi bratska emisija, dakle, Marko Vidojković i Nebojša Kulačić će biti moji gosti sljedećeg četvrtka. Ovo je bilo Razotkrivanje. Pozdrav, svako dobro.